Mare, dobro jutro, pozdrav tebi i dežurnoj ekipi televizije Pirot i naravno našim gledalcima. Rekla si, nalazimo se na gradskom keju, čuvenom našem šetalištu. A Piroćanci ne bi bili to što jesu, da za svaku situaciju nemaju vic. Tako imamo jedan vic za početak uključenja vezano za kej i za lipe. Naime, Piroćanci u vreme kad one cvetaju, Piroćanci jedva čekaju da padne kiša, pa sa šoljicama trče pod prvu lipu da popiju em džabe, em taze čaj. To je naravno, Marija, bila samo mala šala, pošto smo mi po tome poznati da pravimo viceve na svoj račun. Sad ćemo malo temu uozbiljiti, pošto, dakle, govorimo o godišnjici 95 godina od početka izgradnje keja na Nišavi. Imamo dva sagovornika, sa nama je prvi sagovornik Ivana Kostadinović, direktorka arhiva. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro svim našim sugrađanima. Vi ste član odbora za obeležavanje ove godišnjice izgradnje keja i ovih sadnje lipa. Tako je. Ove godine grad je pokrenuo jednu lepu inicijativu da se obeleži 95 godina od izgradnje keja. Inače, sama inicijativa za regulaciju toka Nišave za izgradnju keja i da se grad zaštiti od poplava pokrenuta je posle Prvog svetskog rata. Nekadašnji meandri Nišave su ispravljeni i tada je ukupano i formirano i jedno i drugo korito Nišave sa nekoliko kaskada, a sama regulacija toka reke Nišave započeta je 1923. godine, zahvaljujući angažovanju Velimira Vukićevića, tadašnjeg profesora Pirotske gimnazije, inače i dugogodišnjeg poslanika okruga Pirotskog, ministra građevine u to vreme i u jednom periodu ministra pošte i telegrafa. Dakle, u to vreme su formirana korita za niski i visoki vodostaj, čime su sprečene nekada česte poplave i čak i prilikom ekstremno visokih vodostaja, kakvi su bili zabeleženi i 1948, 1966 i 1988. godine. Duž keja su 1933. godine zasađene lipe uzvodno od velikog mosta. Svi znamo da su te lipe ukras našeg grada, dok su nizvodno od mosta lipe zasađene 2010. godine. I kao što znate, kej je srce našeg grada, dragulj našeg grada. Koji treba sačuvati. Tako je, važan turistički motiv našeg grada koji treba sačuvati. Mesto gde se okupljaju ljudi i generacije mladih svih uzrasta. I treba samo da uživamo i da nastavimo da brinemo o njemu. Ivana, hvala tebi za ovaj prvi deo. Mi ćemo imati još jednog sagovornika, to je Ninoslav Ćirić, ali pre toga da kažem da istorija kaže da su lipe zasađene 30. godina prošlog veka i milenijuma u vreme kada je završen nasip i pešačke staze pored Nišave. Tadašnji gradonačelnik Svetozar Misilić organizovao bogate Piroćance koji su kupili i zasadili više od 400 stabala lipe. Aktuelna opštinska vlast je podmladila stoletne lipe novim sadnicama, rekonstruisala kej i udahnula mu potpuno novi život, odnosno novu dušu. Dakle, zaista je prelepo i ovoga jutra biti na keju. Kao što sam rekao malope, naš drugi sagovornik je Ninoslav Ćirić, gradski većnik. Danas je i konferencija za novinare povodom ove godišnjice. Zaista, Piroćanci treba da budu ponosni što imaju ovakvo šetalište, ovakav dragulj u centru grada. Kako će biti ova godišnjica obeležena? Ovako, grad Pirot je pokrenuo inicijativu obeležavanja 95 godina od početka izgradnje keja pod sloganom Keji uvek i zauvek. Nizom manifestacija u toku ove godine bit će obeležen ovaj lep jubilej, pa eto danas već imamo u 11 časova pod sloganom Naš najlepši kej na Nišavi obeležavanje dana porodice u izvedbi vrtića koji je u ekosistemu, to jest u ekovrtićima, u sistemu ekovrtića, inače vrtić Bambi. Zatim već sutra 16. maja u 12 časova pod sloganom Uloga keja u odbrani od poplava i rizici od poplava, predavanje će na keju za učenike srednje stručne škole održati član štaba za vanredne situacije, Sreten Savov, inače član gradskog veća, zadužen za vanredne situacije. Zatim 18. maja u 10 sati priključit će se maturanti na maturantskom plesu sa maršrutom desnom obalom Nišave, to jest šetaće kejom za kej, naravno, pod sloganom Kej u sećanju maturanata. Zatim 5. juna biće dodela nagrada povodom raspisanog konkursa javnog preduzeća Regionalna deponija.
u Domu kulture, zatim u 12 časova bit će organizovano akcija čišćenja keja pod sloganom Zelena misao našeg grada. Učestvovat će svi učenici osnovnih škola četvrtog razreda. Zatim 8. juna u 12 časova pod sloganom Kej uvek i zauvek bit će takođe dodela nagrada po nagradnom konkursu koji je raspisao arhiv, a inače tog danas i obeležava Međunarodni dan arhiva. Zatim 18. juna pod sloganom Kej nekad i sad bit će organizovana izložba fotografija i dokumenata o Keju u Muzeju Ponišavlja. Zatim 29. juna biće jedna sportska manifestacija Kej srce našeg grada, šetnja Starom planinom sa startnom pozicijom ovde na Keju. U toku juna i avgusta biće organizovani nekoliko manifestacija u organizaciji sportskog centra. Između ostalog biće tu tokom celog leta otvorena galerija, u stvari na otvorenom, inače to su slike naših pirotskih slikara koje će biti istaknuta na onim drvenim panoima. Tu je i rafting, tako je, dani zdravlja i tako dalje. Sportski centar inače redovno održava sve klupe ovde i sve rekvizite na Keju. Zatim u novembru biće, po meni možda i ta neka krovna manifestacija, to jeste sadnja lipa od železničkog mosta prema kupalištu, i time ćemo otprilike zaokružiti tu priču oko organizovanja ovih manifestacija povodom jubileja. Ministre, samo kratko, koji su dalji planovi, hoće li Kej biti produžen prema industrijskoj četvrti grada? Naravno, ne bi imalo smisla da i mi ne damo doprinos, iako jesmo u principu na uređenju Keja, ali radit će se Kej, već je raspisan tender za izradu projektne dokumentacije od mosta Gazele prema uliju Bistrice u reku Nišavu. Zaista puno aktivnosti i mi ćemo naravno o tom izveštavati, vi ste već to lepo sve rekli. Dakle, koleginice Savić, zaista još jedan put naglašavam, mi se ovde veoma prijatno osjećamo pored stoletnih lipa. Rekao sam na početku, imali smo zaista lepu informaciju o ovoj godišnjici izgradnje Keja. Da samo kažem još jedan puta, Svetozar Misirlić je zajedno sa grupom građana koji su smatrani nepodobnim od nove vlasti završio tragično. U jesen 1944. godine streljala ga je nova komunistička vlast, navodno zbog toga što je šurovao sa Dražićima, ali eto, ostalo je ovaj dragolj u centru grada da se sećamo istorije i da zaista ovde provedemo lepe trenutke, i kažu da je ovo mesto gde su se rađale i prve ljubavi. Eto, Marija, toliko ovog jutra sa Kejom.